Evo, ako tako mogu da kažem, jedna mala ekspedicija ljubitelja prirode, koja nije iz našeg grada, ali će nam sada predstaviti, kreće put Stare planine. Pa evo da kažemo, odakle vi dolazite i kako ste došli na ovu ideju? Šta vas je ponukalo da upravo danas polako krenete put Stare planine? Evo da krenemo redom. Ja sam Ana iz Beograda, zapravo svi smo iz Beograda, ali najviše volimo zapravo da svoje slobodno vreme provedemo tako što ćemo da odemo na neku biciklističku turu. Obično nemamo vremena za više od 5 dana, tako da ovaj put nas je put naveo ovamo, ovaj deo Srbije koji nismo mnogo istražili do sada, ali evo sad je prava prilika, verovatno, lepo vreme, iako prognoze kažu suprotno. Tako da, eto, vidjet ćemo. Aha. A i zbog, zdravo, ja sam Marko. U stvari što smo, često idemo to po istočnoj Srbiji, pošto nema baš mnogo življa, a onda sad i ovde nije baš toliko življa, tako da malo tih, kako što kaže, Da, to vas zanima posebno, dobro. Neistražena priroda, nedirnuta priroda, ne, tako. U Pirotu smo bili ranije, Pirot nije zabit, da se nas ne shvatite pogrešno, ali... ali ovo kuda idemo, nadamo se da neće biti mnogo... Mi imamo atelje, recimo u Svilajncu, jedna odatak idemo često po Beljanici i tamo tom delu istočne Srbije, i tamo je baš pusto i u tom smislu tužno, ali jako lepo za planinare i bicikliste i tako. I bekstvo. Dobro, delimično ste bili u pravu, samo nam recite svoje ime. Aleksandar. Aha. Ja sam Uglješa i gledam, razmišljam da li će biti mogućnosti za kupanje gore na jezeru. Jel, na što liči sada? Jezero je predivno, uvek, u svako doba godine, mada čini mi se da je voda hladna, ali sami ćete se to uveriti. Dobro, kada ste rekli da ima tu zabiti, kako ste vi rekli, krajeva koji se polako napuštaju, gde je sve manje življa, nekada je to bilo jako lepo, sela su živela, bilo je mnogo ljudi, čeljadi, stoke, maltene nije bilo domaćinstva koje nije imalo manje od 100 ovaca. Sada je to potpuno drugačije. A ono što hoću da vas pitam, svakako da imate iskustva u planinarenju, u biciklizmu, kada... u Prckom, da. Da li imate nekoga ko će vas voditi? Pa ne, i nekako smo se izveštili tokom godina u tom pronalaženju nekih malih puteva, ruta, malo improvizacije i onda sve to zajedno kad se spakuje, obično naiđemo na neke potpuno neverovatne predele koje je pitanje da li bi sada neki izverzirani turistički vodič zapravo pomenuo. Obično su rute tokom vremena su ustale i postanu neki centar turizma, a ovako što mi tražimo, za to je teško naći vodiča. Naravno, mogli bismo zaista puno pričati. Meni je ova priča uvek inspirativna i zanimljiva. Evo samo da kažemo i to, kako ste zamislili današnje putovanje, odnosno ovih dana, o vikendu ćete biti ovde? Pa zapravo, znači sad ćemo se popeti ka Temskoj, pa ćemo onda ići tamo preko manastira, sve do Toplog Dola. Mrtvačkog mosta. Da, i onda je sad pitanje u stvari koliko ćemo danas to stići, koliko ćemo biti ekspeditivni, a onda sledećih dana ćemo se tako kretati, možda ćemo ići čak i do Midžora odatle. Mislim, krenuti ka gore ka Midžoru pa se spustiti nazad. I onda ideja negde da prođemo kroz Arbinje i sve to, da vidimo vodopade, da obilazimo malo još dole ka Dojkincima, da odemo oko jezera možda. Znači, neka već predznanja vidim da imate. Pa nešto smo se informisali, ali nije dovoljno. Nije dovoljno da sad bez mape krenemo put gore, ali to je negde za sad, mislim, imamo ideju da ćemo se snaći sa nekim mojim prediskustvom, valjda će biti nešto. I navigacijom. I navigacijom, da. Prediskustvo. Dobro, neka pomagala ovako, imate još, vi se obezbedi, tu su bicikl, tu su rezervne gume, jel tako, sve jeste, nosite. Jeste, prikolice, svašta. Imamo bisage, nosimo sve svoju opremu, šatore. Rance, da bome. Hranu. Gde ćete spavati? U šatorima. Dobro, meni preostaje da vam poželim uspešnu ekspediciju i da se opet vratite u naše krajeve i da ponesete što bolje utiske. Hvala. Hvala.